Veliki broj zaljubljenika srednjovekovnog doba i strategijskih igara okupio se na Novosadskom sajmu u okviru Dana fantazije koje osmi put za redom organizuje Udruženje ljubitelja društvenih igara Valhala. Ono što preporučujemo svima je da dođe i da vide. To je najbolje, jer vidjet će koliko je stvari truda uloženo u pravljanje terena, u pravljanje igara. Znači, nije princip kao kad igrate kod kuće igricu, sednete za kompjuter, upalite, nemate pristup toj kreativnosti, vi dobijete gotovu igru. Ovde možete da obojite kako želite figure, da napravite teren kako želite. Pored strategije, za ljubitelje ovih igara veoma je važna i kreativnost i strpljenje, jer je dosta vremena potrebno da se napravi mala vojska i ostali rekviziti potrebni za borbu. Ratnici su problematični, rade se u turama po 15 minuta, morate da ostavite da se ta mudarska masa osuši, tako da nemamo pojma koliko to u stvari traje. Recimo da se jedan može završiti za oko mesec dana, ali to je samo skulptura. Bojanje ide mnogo brže, pošto se ratnici dobijaju već nesastavljeni, slično modelima aviona. Dosta strategijskih igara dobilo je i pozitivnu preporuku iz udruženja Mensa, tako da se predlaže svima kojima je ova tema interesantna da posete Novosadski sajam i pogledaju neki od turnira, kažu u udruženju Valhala.